Dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na 100. Moje ime je Kristina Didanović, a moj današnji gost čini čuda kada su transformacije u pitanju. Vi se pripremite za zabavu, smeh, ali po koju malu neprijatnost, jer kod nas sve karte idu na 100. Danas se družimo sa Stefanom Subotićem. Dobro mi došao. Bolje vas našao, hvala puno. Kažu da kod Stefana teško možemo uloviti, boga mi ti ja smo se brzo dogovorili. Pa, Da sam imala sreće ili? pa, da li je stvar sreće ili je stvar neke sinhronizacije i ko zna. Kako si? Šta ima novo kod tebe? Radno, radim, putujem i tako u krug. Sve u svemu uživam u svom životu maksimalno. Što se i vidi. Hvala. Kaži mi, da li si spreman za današnju igru sa mnom? Apsolutno. Ti si nekako- Život je igra. Ti si osoba koja bez problema priča na svakakve teme. Za tebe nema tabu tema, rekla bi? Nema, naravno da nema tabu tema, ali postoji uvek neka granica koja je možda negde moja lična i intimna, do koje ja prosto mogu da se zaustavim, a i ne moram u zavisnosti od načina na koji se pitanje postavi. Ja se nadam da se danas nećeš zaustaviti, Ajde, nego ćeš vidjet ćemo. pričati o svemu. Ima tu neka škakljiva pitanja, neka su i koja verujem da sve naše gledalce zanima, tako da što se mene tiče možeš odmah da Važi, izvučeš ajde, kartu koju ići ću želiš. ovako. Opa, znači ja čitam pitanje, je Ti li tako? čitaš i ti daješ odgovore, mi slušamo. Jao, pa baš prvo pitanje je na koje ću morat da preskočim. Koja osoba sa javne scene se cenkala kada je došla kod tebe na šminkanje? Pa, ja mogu da odgovorim, ali ću ostaću suzdržan samo iz jednog razloga što smatram sebe pre svega osobom koja je kulturna, koja ima iole neke moralne vrednosti i ne želim da povredim nikoga. Samo iz tog razloga ću na ovo pitanje neću odgovoriti, iako znam da ovo pitanje, to jest odgovor Sve čekaju zanima. svi. Da, i ja sam baš očekivala da ćeš ti danas to da nam kažeš. Da. Kad? Nažalost, Nije trebalo da bude prvo pitanje, da te malo opustim. Da, ali eto, prvo pa koje probija led, ali nažalost... Hoćeš da nam bar malo otkriješ, da nam daš neke Mogu samo da kažem... instrukcije da mi možemo da pretpostavimo Mogu i samo da nagađamo. kažem jednu stvar, ali to je sve što ću da kažem, da nisu Jelena, da nije Ceca, da nije Brena, ali eto, mogu da kažem da je jedna pevačica koja je crnka i tu ću da se zaustavim. Dobro. To je to. Izvukla si se s obzirom da smo tek krenuli i vidjet ćemo ukoliko na sljedeće pitanje nam ne daš odgovor, izazov te čeka. Važi. Tako da izvuci slobodno Okej. sljedeću karticu. Najteža osoba za saradnju. Pa neću imenovati nikoga ponaosob, ali mogu da kažem onako generalno da ima jako puno klijenata koji imaju ekstra velika očekivanja, ali očekivanja koja ne ispunjavaju neku realnu sliku i realnu priču mene kao make-up artista i mog posla koji je nekako na osnovu tih ljudi uopšte izvodljiv. Ja radim transformacije i radim svoj posao kako radim, ali prosto uvek moram da kažem da izgladiti bore može se donekle, ali se ne može 100%. Mnoge klijentice očekuju da se sve to ispegla potpuno, ali ja imam mog hirurga, jako dobrog prijatelja i on je zaslužan za jedan deo onoga što negde posle i ja uradim. Tako da, ajde da kažem da je možda, da su te osobe najteže za saradnju, osobe koje nemaju realnu sliku sebe i koje prosto nekako ne vide da šminka ima moć, ali nema moć baš. A je teže se raditi sa javnim, da kažem, ličnostima nego sa običnim klijentima? Jeste. Jel oni više očekuju, jer su oni zahtevniji? Ne, nisu oni zahtevniji. Kod mene postoji samo jedna stvar zbog koje ja, naravno, poštujem svaku javnu ličnost, poštujem i ljude koji nisu u svetu javne ličnosti, a moji su klijenti. Ja sam to već rekao, za mene su svi jednaki ko sedne na moju stolicu. Ali zašto uvek biram, ajde da kažem, po znacima navoda, ljude obične, znači iz naroda, odnosno dame iz naroda, jeste to što imaju neki veći nivo respekta. Eto, samo je to jedan od razloga. Ne kažem da su sve javne ličnosti koje nemaju respekt. Ima naravno oni koje sam šminkao i koji su se pokazali jako normalne žene, ali ima i oni koji nisu. Tako da, eto, nekako nisam im imao loših iskustava sa ženama koje su, kako da kažem, koje nisu iz javnog sveta. Mene sad zanima da li je neka osoba došla kod tebe i nije bila zadovoljna svojom šminkom? Imao sam samo davno jednu klijenticu, baš mogao sam da se nadovežem na pitanje koje smo imali pre toga.
Ona je žena koja je imala, ja mislim, 70 godina, koja ima jako puno novca i jako puno nerealnih očekivanja. Nije sa javne scene, bavi se javnim nekim poslom, ali nekako da kažem, ne estradnim, nije pevačica. Tako da ona je onako bila malo teža za saradnju, ali samo jedna, eto, i to mi je zaista velika čast i ponos što je na desetine hiljada žena prošlo kroz moj studio i samo jedna, koliko ja znam, bila nezadovoljna. Super, svaka čast. Možemo sledeće pitanje? Može. Koji je najluđi zahtev koji si dobio? Nešto totalno ludo i neočekivano. Pa moram da budem iskren da dobijam svakodnevno. Oni stvarno tebe smatraju da si ti neki mađioničar i da ti možeš da šta god neko pomisli i kaže da ti to možeš da učiniš. Mislim, videli smo i po tvojim na društvenim mrežama zapravo šta ti radiš. Da. Ali mene zanima sad osoba koja sprema se, ide na neku svadbu i dođe i želi da izgleda kao, ne znam, neka javna ličnost. Kao Kim Kardashian, na primjer, što je... bilo? Da, bilo je jako puno takvih situacija. Dobro, ja naravno imam razumevanje i za te klijente, jer ja prezentujem svoj rad kroz transformaciju i radim jako često i na sebi transformaciju poznate ličnosti i onda mnogi misle da mogu i oni da dobiju tu transformaciju. Naravno da neko ko ima nekih specifičnih crta lica kao Kim Kardashian, koja podsjeća do nekle, pa i da možeš da to malo više baciš akcent. Tako i bilo je takvih klijenata. Bila mi je skoro devojka koja jako podsjeća na Anu Nikolić i inače je voli i ja nisam je transformisao, ali sam implementirao neki stil šminkanja Ane Nikolić na nju, tako da je jako zaličila. Ali eto, to su ti neki zahtevi koji su jako česti. Na koje si ti navikao, da kažem. Nije ništa nešto što ne očekuješ kad ti Tako je, ali ono što u stvari uradim i što im da još veću satisfakciju je to što napravim od njih najlepše verzije njih samih. Tako da moja šminka u stvari jeste transformativnog karaktera, ali izvuče iz svake žene neku autentičnost, nešto što je za njih specifično i neku najlepšu verziju njih u stvari. Tako da... Ti si nekako samouk, nisi išao ni na kakva i to je prosto stvarno čudno kad ljudi čuju, saznaju i vide tvoje radove i to da si ti sam. Da, pa u nekom korenu jesam samouk, naravno da sam se edukovao u smislu poznavanja same teksture šminke i svega nekako što mora da se nauči, ali ajde da kažem da je taj neki talenat da taj talenat datira još iz detinjstva kroz svo to moje crtanje, slikanje. Tako da ceo život ja se negde bavim slikarstvom, pa čak i na koži. A u kom momentu si rešio da otvoriš profil i da počneš da praviš transformacije i koliko ti to zapravo pomoglo i zapravo su tad ljudi najviše i čuli za tebe. Apsolutno. Odjek je bio nekako, ja mislim, neverovatan. Pa ja sam generalno osoba koja jako puno promišlja, devica u horoskopu, analiziram sve. Tako sam analizirao generalnu make-up scenu i video da je jako malo autentičnosti, da je jako puno kvalitetnih, dobrih, vrsnih šminkera, ali kojima fali nešto po čemu će se oni izdvojiti. Ja sam tu uključio mozak, po čemu ćeš ti napraviti neki svoj autentični moment i izgraditi sebe kao neku autentičnu ličnost, a da to, kako da kažem, ne ide u smeru u kojem idu ostali. I eto, to je bilo, na primjer, na taj način što sam ja u stvari krenuo da radim prvenstveno malo jaču šminku, a onda nekako i te transformacije i to generalno savjetujem i mojim učenicima u mojoj školi šminkanja i svima generalno, ljudima s kojima se susrećem u životu i koji me pitaju za savjete. U stvari svaki savjet se svodi na to da budete svoji, autentični i da ne izlazite iz nekog svog kruga da biste se nekome dopali ili da biste bili u masi, tako da eto, to je nešto što je prosto moj put. A šta kažu tvoji učenici kad dođu kod tebe? Ja verujem da svi prvo žele da oni nauče da transformišu, iako mislim da je to talent koji ti imaš i koji se ne uči preko noći, niti se inače uči. Da. Pa u principu, moja škola šminkanja dosta je bazirana po nekim levelima. Dakle, prvi level koji se prolazi jeste taj level neke bazne, lagane šminke koja je komercijalnog karaktera. A onda oni učenici koji imaju zaista veliki talent, oni su spremni ići na te napredne kurseve, na kurseve za transformacije, za jače konture i moram priznati da nemam veliki broj učenika koji su uspeli preći možda taj neki drugi level. Imam 3 do 4 nivoa. U ta 4 nivoa se svodi 19 make-up tehnika koje ja radim, od kojih su neke i
kako da kažem, baš transformativnog karaktera, pa čak i ovo što ja negde radim na sebi, ali dobro. Znači, hoćeš da nam kažeš da tog naslednika još uvek nismo dobili, a i mladci. Ne treba ti naslednik, ima vremena. Pa ja čak ne smatram ni da treba iko da nasleđuje ikoga, već prosto bilo je dosta nekih... Dobro, ali moram da priznam da si ti mnogima verovatno uzor ko se bavi šminkom i ko želi da ide tim stopama, ti si na nekom samom vrhu i prosto sigurna sam da mnogi žele da rade to što ti radiš. Jeste. Jer si drugačiji, autentičan, niko to sem tebe ne radi. Jeste, ali ono što ja uvek i savjetujem baš svojim klijentima da ne budu ja, već da budu oni, sa nekim primjerom onog što sam im ja pokazao, naučio. I to je u stvari to što kažem, ti budi ti, ali ti budi ti u najboljoj verziji autentična. Ali koliko u današnje vreme mogu ljudi da se izve i da budu jedinstveni? Jako teško. Pored svega što imamo i... Jako teško, zato što ljudi imaju strahove. Ja sam prvi bio jedan od tih ljudi koji sam, ajde neću reći ljudi, već od dece koja se pokušavala uklopiti, ali nikad mi nije išlo za rukom jer sam bio nesretan. I onda prosto nekako, znate, dođete u tu fazu kad imate opciju da se suočite i sa sobom i sa celim svetom. Sa svetom da ne budete kao ostali, a sa sobom da prihvatite sebe takvi kakvi jeste. I onda tu nekako bude neki... A u kom periodu si ti tačno, da kažem, došlo do toga da ti shvatiš šta želiš i ko si ti da prihvatiš sebe? Pa to je... Sećaš tog momenta kad je to... Pa ti momenti su se dešavali nekako, ceo moj život moram to da priznam, kao i u životu svake osobe. Ako bih rekao da sam 100% prihvatio sebe, nisam. Ja i dan danas nekad volim da, ne znam, stavim sočiva. Opet, naravno, što kažu, ne znači da ja ne prihvatam svoje oči, već imam dosta... Kad postoji mogućnost da možeš da vidiš sebe sa plavim očima, što da ne iskoristiš? Apsolutno, ali prosto to je put i od 100% ja moram da kažem da sam ja 98-99% stvari razrešio. Tako da, eto, to je nekako moj savjet i svima da se ne plaše da budu ono što jesu i da baš prate taj svoj neki put, jer ukoliko ne prate, propustit će svoju životnu priliku, svoju životnu šansu, živeće tako, životarit će kao masa i... Ali koliko društvene mreže nekako i pomažu u tom smislu, toliko i odmažu. Sigurno sam da na početku bilo i hejt komentara. Kako si se ti izborio sa tim na samom početku? Sad verujem da ih ne čitaš i da te ne zanimaju, ali kad si osoba koja ima, da kažem, i neku i tremu i nije dovoljno siguran u sebe, a kreće u nešto zbiljnije, nije ti bilo lako da čitaš sve te negativne komentare? Pa upravo to, što je čovjek, baš si lepo rekla, što je čovjek sigurniji u sebe i što samopouzdanje prirodno iznutra raste, to prosto postajete svesniji sebe i znate da svako ko uputi negativan komentar, kritiku ne, kritika je za mene lepa stvar kad je upućena na ljubazan i lep način, konstruktivnim putem, ali mnogi mešaju kritiku sa uvredama, kao ne prihvataš kritike, a ovamo mi napišeš, ne znam, milion i jednu stvar. Razjasniš šta je uvreda. Da, tako da razlika velika postoji, ali upravo je to rešenje. Znači, kroz sopstveno neko samopouzdanje, veru u sebe, sigurnost, prosto, kako da kažem, mogu ljudi pričati šta hoćete, ali vi prosto nastavljate koračati i to se dešava prosto. Znači, vi ljudima ne možete, kako da kažem, evo ja prvi sam se borio sa tim vetrenjačama da se dopadnem svima, a nekako sam gubio sebe. I onda prosto dođete u fazu kad znate da imate taj svoj život i da će svakako ljudi pričati da ste najbolji, da ste najgori, to je prosto u krvi, u srži. Pa jesam, što kažu, ljudi pričaju, ali svako uveče legne sa svojim problemima i misli o sebi, a ne o tebi ili o meni. Tako da ljudi u stvari ne rešavaju svoje probleme. To je problem, što ljudi traže krivce u svemu okolo. Pa tako im je lakše, tako je svima verovatno lakše. To je problem. Možemo dalje. Može. Čija transformacija ti je bila najteža? Znamo da to traje po par sati, da nije tako jednostavno, ali za koga si se, da kažem, nekako najviše namučio? Pa za Boru Čorbu. Jako je bilo teško nekako izvući tu njegovu, ne toliko šminku koliko izvući taj njegov performans i tu umetničku neku... Ali ti imaš talent i za glumu. Imam, da. Ja vidim da ti nekako, sem što se našminkaš, ti pokretima ti pokazuješ i... Pa u stvari transformacije u poznate ličnosti koje ja radim su sve. Znači sama šminka je samo 50%, jer koliko ja ne napravim grimasu osobe u kojoj sam se transformisao, sve propada. Tako da i make-up nije sam po sebi dovoljan.
u to ulazi sve. Znači i gluma, i gestikulacija, i mimika, i svi ti pokreti, tako da... A koliko ti to vežbaš kad uzmeš da snimiš? To bude na odmah ili? Pa evo, mogu vam otkriti, ja to uveče, na primjer, uveče mi dođe ideja koga ću sutra da radim, sednem, slušam koncert, na primjer, oslušam koncert, posmatram, gledam mimiku, gledam kako stoji, kako se ponaša, pokrete glavom, rukom i tek posle to nekako implementiram. Za njega mi je trebalo, opet kažem, malo duže vremena, jer duže sam ga promatrao. Eto, samo to. A koja ti je omiljena transformacija? Ruška Jakić. Moram da priznam da mi je ona baš onako najuspešnija i da nekako nju, evo sad, ovako mogu da uradim ponovo. A ili bi ponovio opet nešto ili misliš da nema potrebe? Pa uvek može bolje. I gdje crpiš inspiraciju? Kako ti to odlučiš koga ćeš, u šta ćeš da se transformiš? Gdje su koga? Pa nema nekih pravila. U principu mene to su sve ljudi koji su nekako inspirativni. Znači neko ko ima svoju tu neku notu, pečat. Među prvima ti je bio, videla sam, Aca Lukas. Pa jeste. Dobro, to ima dosta ličnosti sad naše javne scene koji su prosto zvezde i koji zaslužuju po meni da budu. Evo, Aca Lukas je jedan od njih, mislim, koga ne voli. Da. Dobro, možemo sljedeće pitanje? Može. Jao. Da li mi to imamo još jedno pitanje na koje nećemo da dobijemo odgovor? Ne, daću vam odgovor zato što, evo, ko bolje šminka, ti ili Laza? Pa znate kako, svako šminka za svoje klijente, za svoju publiku, za svoj auditorijum najbolje. Kako šminkam ja za svoju publiku i za sebe, tako šminka on i svaki drugi ostali šminker. Ne bih izdvojio samo njega, već prosto nekako svi smo mi deo jedne celine. Tako da, naravno, postoje šminkeri koji su se izdvojili, on jeste jedan od njih i svakome skidam kapu, pa i njemu. Vidi kakav diplomatski odgovor, a moje pitanje je ko bolje šminka, ti ili Laza? Pa evo, ja dao odgovor na svoj način. Svi šminkamo dobro na svoj način, zato što postoje tehnike koje su potpuno drugačije, klijenti drugačiji. Dobro, različito i šminka. Apsolutno, tako da, opet kažem, poštovanje za sve moje kolege. Ali si u dobrim odnosima, se družiš sa nekim od njih? Pa, sa svima sam dobar. Manje više sa svima sam dobar. Nema sujete kao kod pevača i kao kod, ili u svakom poslu ima? Pa, ja verujem da ima u svakom poslu. Ja znam sa moje strane da nema potrebe, jer sam svestan sebe. A jesi osjetio na svojoj koži od drugih kolega neku, da kažem, umoru, sujetu? Pa jesam, naravno. I dan danas ako se pojavim na nekom eventu gde se dešavaju neke make-up izazovi, osjeti se, ali dobro, to nije moje. Pa dobro, konkurencija si jaka. Neću ništa da kažem. Možemo sljedeće pitanje. Da li si nekada odbio da šminkaš nekoga i zašto? Da, apsolutno. Odbijam i dan danas u samo 2 slučaja. Prvi slučaj ukoliko zaista nemam vremena da se posvetim, jer mnogo posla se ima i mnogo ljudi želi da ih šminkam. Tako da prvo odbijanje dolazi u zavisnosti od slobodnog vremena, a drugo odbijanje dolazi u zavisnosti od energije koju osjetim kada se osoba javi, od kulture, odnosno načina na koji piše. Tako da svoje klijente apsolutno biram i ne prihvatam svakog. Čekaj, znači u pozivu oni kad te pozovu ti osjetiš energiju da li tebi neko prija ili ne? Apsolutno, apsolutno. Zbog toga si ti odmah pristao kod mene da gostaš, ta energija se osjetila. Eto vidiš. To je u svakom segmentu, ne samo sa mojim klijentima, to je apsolutno u svakom segmentu. Jako sam intuitivan, jako osjetim i negativne strane i pozitivne strane i namere i prosto, kako da kažem, ne idem u svačiju emisiju, ne prihvatam svakog klijenta, ne družim se sa svakim, ne idem na sve evente, jednostavno sam jako selektivna osoba. Tako da, eto, u skladu sa tim i vezano za ovo. Dobro, možemo dalje. Može. Ovo smo već imali. Dobro. Pitanje, samo da vidimo dalje. Kada bi mogao da izmisliš novi trend u šminkanju, kakav bi bio? Pa evo, ja moram da priznam da mene sve više privlači spoj tog nekog old money momenta, to jest old money kulture generalno, ne samo kada je u pitanju šminka, već celokupan taj celokupno to raspoloženje nekih 80-ih, 90-ih, prošli vek u stvari, i futurizam, odnosno nešto što u mojoj glavi
dolazi kao nešto što, to jest se pojavljuje kao slika nečega što će doći. Tako da imam osjećaj da se nekako prepliču, znači da dolazi taj neki stari moment, neki taj evergreen, a u isto vrijeme da dolaze i novi trendovi, jače recimo te duge veštačke trepavice, metalikusne, tako da. Jel ti je lakše da šminkaš kad je djevojka prirodna ili ti je sve jedno? Meni je sve lagano. Moram da priznam da sam ja imao sve vrste klijenata, kad kažem sve vrste klijenata, sve vrste tipova kože, starosnih dobi, tako da nemam nekako puno više izazova. A šta je nekako najteže? Šta je ono što... Pa najteže je šminkati spuštene kapke, definitivno, zato što moj izazov je uvek tu transformisati oko, znači od bademastog oblika oka ili spuštenih kapaka izvući taj mačkasti oblik ili jednostavno malo korigovati da to prosto se ne vidi. Dobro, idemo dalje. Može. Koji celebrity ima najbolju šminku, a ko hitno treba make-up intervenciju? Da čujemo. Od naših celebrity ili... Naših. To ne piše, tako da ne mogu da odgovorim generalno. Dobro, možeš i generalno, ali iskreno više bih voljela, mislim, prepostavljam naša generacija, više zanima naša. Pa ima dosta naših estradnih ličnosti jako dobro našminkanih, moram da priznam. Neko ko se meni recimo ne dopada je Jelena Karleuša. Iskreno, nije mi lepo našminkana. Kada je šminkaju profesionalno, da, ali ovako nekako za te neke njene intervjue, meni se to ne dopada. Ceci isto treba neko, ne znam ko Cecu šminka, ali mi se u posljednjem periodu njena šminka nekako nije mi se izdvojila. Nešto mi fali u odnosu na nekada kako je bila našminkana. Lepa Brena mi je uvek top našminkana, jako mi se dopada, ne znam ko je šminka, ali je super. Pa evo, pokušam, Teja Tairović je uvek isto dobro našminkana. Dosta njih, mislim, dosta, ne mogu da kažem da su loše našminkani, eto, možda i da kažem Cecu da bih izdvojio kao nekoga koja je, mislim, žena koja je prelepa, koja ima taj svoj pečat, trebala bi da ima malo bolju šminku, eto, iz moje perspektive. Dobro. Kad bi mogla da šminkaš samo jednu osobu do kraja karijere, koga bi izabrao? Ženu Šejka. Dobro. Da li si roditeljima naneo više boli ili sreće? Sreće, definitivno. Što oni kažu za sve ovo što ti danas radiš? Pa moji roditelji su ponosni. I otac i majka podjednako. I to vidim prosto kroz našu konverzaciju, kroz komunikaciju, kroz prisan odnos koji imam sa njima, tako da... Eto. Jesu verovali oni da ćeš postati ti ovo što si danas? Oni veruju da mogu da postanem još bolji i ja verujem također da mogu da budem još bolji i jako sam ambiciozna osoba, do te mere sam ambiciozna da se uplašim samog sebe, u pozitivnom naravno smislu, ali jednostavno uvek može bolje i tek će da bude bolje jer imam puno nekih projekata, planova u svojoj glavi i ja sam nezaustavljiv sam kada je u pitanju posao koji radim. A da nisi šminkar, čime bi se bavio? Dizajn interijera, ne znam kako se zove osoba koja upravlja estetikom hotela, koja se bavi recimo hotelima, eto to mi je onako bilo uvek, ili restoranima, izbaci ovo, ubaci ovo. Eto to su na primjer stvari koje me također interesuju i modni kreator. Zato imam jako puno smisla, ali to će doći u sklopu moje karijere. Verujemo. Možemo dalje? Može. Da li možeš da izbaciš jedan šminkerski trend iz istorije za uvek, koji bi to bio? Da možeš da izbaciš crveni ruž i prenaglašene oči. Zašto crveni ruž? Ja baš volim crveni ruž. Ne. Crveni ruž u kombinaciji sa prenaglašenim očima. Zajedno nikako. Sam crveni ruž, apsolutno, to je nešto što obožavam i sam kao make-up artist. Izbacio bih prenaglašene trepavice, recimo od početka do kraja očiju. Jednostavno smatram da nikako se ne poklapa sa trendovima koji dolaze, ali generalno ne izgleda lepo. Eto, manje više to je to nekako. Uvek mi i naravno različit ton lica i tela, to je nešto na što šminkeri svi treba da obrate pažnju, da vode računa. Jel najviše greš u tome, ili? Da, izbor pudera je nešto što je baš, ja ne kažem da to nije
da je to lako svaki put odrediti, jer ima različitih tipova, kože, tonova, podtonova i tako dalje. Tako da često vidim žene koje imaju, recimo, maslinast podton, a na licu im je sve pink previše. Tako da to su te neke stvari sa kojima treba da se vodi računa. Naravno i sam neko ko je par puta napravio grešku, tako da i sebi samom kažem da nekad moram... A kad uočiš svoju grešku? Ja uočavam svoje greške i ja sam jako... Dok radiš ili kad vidiš fotografiju, kad ti neko pošalje pa... Dok radim. Prosto... Znači imaš prostora za ispravku? Imam, apsolutno sam jako sam samokritičan generalno i kritična sam osoba, a i imam dozu samokriticizma, a to meni služi generalno da budem bolji, jel tako? I uvek kad iskritikujem nekoga, to nije u smislu da nekoga povredim, već je u smislu da kažem da može biti bolje. Tako da, naravno, način na koji kritikujem ljude nije način da povredim, već samo da usmerim da to može bolje. A koliko puta si tako, na primjer, šminkao i vidiš grešku ili dođeš do kraja i shvatiš da ti to nije dobro pa da opet se dešavalo nekada kao... Ne, u toku šminkanja vidim greške, ali na krajnji rezultat mora da bude perfektan. Tako da, dobro. Možemo dalje. Koja je najveća drama koju si doživeo zbog šminke? Najveća drama su mi nekvalitetno organizovani workshopovi, masterklasovi. Ajde da kažem da tu dolaze drame. U stvarima u kojima ja nemam kontrolu niti uticaj. Znači, stvari na koje ja ne mogu da utičem, često su mi donosile... To je stvar i perfekcionizma, ali i realne slike onog što ja zaslužujem i što znam da je, kako da kažem, i izvodljivo i moguće. Tako da loša organizacija je nešto što mene prosto izbaci iz takta, ali i nešto zbog čega ja se povlačim iz posla sa ljudima. Tako da, eto. Sljedeće pitanje glasi... Ne glasi, ja ne šalim. Koje pevačici, ali, nema odgovora, ali ću pročitati. Koje pevačici sa naše estrade bi iz sveg srca upropastio šminku na spotu? Nijedno, jer nisam takva osoba. Ne zamerim nikome ništa, nemam zamerku, pa čak ni onoj koja se cenkala. Dan danas slušam njenu muziku i volim njene pesme i čak i nju gotivim kao ličnost, tako da, kako da kažem. Jeste pratite i dalje na Instagramu? Pratimo se i sve je okej, prosto to je bilo nekako, to je bio moj loš, moje ne samopoštovanje generalno i moj period u kojem nisam imao samopouzdanje i čekaj, si ti nekad nije ispustio cenu? Da. Jesi? Da. Ali se dešavalo tako, posle toga još neka situacija da neko želi da ga šminkaš besplatno u vidu saradnje i tako to? Ne, jer jedan period uopšte nisam radio sa poznatim ličnostima, ali uopšte, znači, to je jedan duži period, 4 godine sam totalno odbijao svakog. Zbog čega? Nije ti prijela ta energija? Ne, nije mi prijela ta energija i ja sam potpuno iskren. I dan danas biram. I koliko si tad bio na gubitku? S obzirom da su mnoge javne ličnosti žele da se šminkaju kod tebe. Nisam bio na gubitku, ne, ništa, evo, vidite me gde sam, tako da. Najneprijatnija situacija sa klijentom. Jao. Setio si se, da čujemo. Jao. Približavamo se kraju, pa je nekako... Imao sam, da, vruća pitanja. Imao sam klijenticu koja me doslovno htela seksualno iskoristiti. Dobro. Moram da priznam. Mislim, generalno imam često takve ponude, takve neprijatne situacije. Imam ponude od parova. Muž i žena dođu na make-up i... Dobro, i kako ti reaguješ u toj situaciji? Pa, postavljam granice, apsolutno, i izbegavam pitanja takve vrste, znači prosto ne prihvatam više takve ljude. Jednostavno, to je nešto što je neprihvatljivo kod mene. Tako da, eto, to su ta neka... Mislim, bilo je tu i scena, ali da baš sada pričam na televiziji o tim scenama, mislim da ne ide. Sjetit ćemo koji scena ti bilo. Pa ništa, bila je scena, mislim, možete i da isečete i ne morate. Bila je scena da je moja klijentica, to je bilo pre možda 3 godine, poželjela da joj našminkam kompletan dekolte i nije mi problem, naravno, ja sam profesionalac, uradit ću to, međutim, problem je bio kad je ona uzela moju ruku i... A ti kao? Pa mislim, kako da kažem... Kako se to na kraju završilo? Pa završilo se tako što sam našminkao ženu, naplatio i ženu sam pustio da ide i ostao u šoku. Mislim, stvarno sam ostao u šoku. I mi smo. Moji prijatelji s kojima sam se družio u tom periodu su
poželeli da budu na mom mestu. I dobio sam ponude i da imam asistente. Dobro, to su sve neke šale, anegdote kroz posao. Naravno, za mene to nije ništa neprijatno jer sam spreman nekako na sve, ali eto, u tom periodu je možda bilo. Svi znamo da nekako kod šminkera, kod frizera, kod onih devojaka gde radimo nokte, čujemo najbolje tračeve. Bi podelio sa nama neki trač koji si čuo? Kod mene nema tračeva. Ne. Kod mene zaista nema tračeva. Kod mene, znate šta kod mene klijenti rade? Ćute i spavaju. Jer moj ambijent je takav da kada uđete, zaista kao da ste ušli u masažni centar, muzika, sveće, difuzeri, ali kad kažem muzika, to je zaista muzika za maksimalno opuštanje, jer ja uvek kažem make-up je tretman, ne nešto što se radi na brzaka, kako god da se izrazim. To je nešto što je za mene moj posao i želim potpuni kvalitet. Tako da nema prostora da se trača ili da se priča o nekim ružnim temama. Dobro, možemo dalje. Može. Da li ti se ikada desilo da klijentica, a ovo smo već imali, ne bude zadovoljan? Koliko puta si ostao bez para? Nisam nikada. Ni kao mlađi? Ne, nikada nisam ostao bez novca. Ja sam jako organizovana osoba. Devica. Da, i u periodima kada sam imao manjak novca, ajde da kažem nekad možda na početku moje karijere, prilagođavao sam se džepu. U smislu koliko imam, toliko sam trošio, bio sam zahvalan, nisam, kako da kažem, išao u tu neku dozu, ni da se poredim sa drugima, odnosno onima koji imaju više. To te pitam zato što vidimo sad na tvojim društvenim mrežama, ti stalno gde putuješ, što su neke dobre destinacije, ti si nekako došao iz male sredine ovdje, da kažemo, baš si uspešan i napredovao si. Pa me sad zanima da li je bio taj neki, da kažemo, na početku period... Kao i kod svakoga, mislim, generalno dok sam, da kažem da od svoje 13. godine zarađujem novac, možda čak i ranije da sam prve novce uzeo sa 10 godina kroz crtanje. Dakle, crtao sam, pa tu dođe neko iz rodbine, pa kupi, pa... Tako da sam nekako sa energijom novca uvek bio jako usklađen i nikada nisam imao problema, Bogu hvala. I živim izobilje, prosto onako neko sad... Ne bih sad pričao o detaljima, ali eto, jednostavno živim jedan lep život, vredan življenja. Bravo. Može. Koliko puta si bio emotivno povređen? Jako puno, baš puno puta, ali zato danas imam osobu uz sebe koja je sve to kao gumicom izbrisala. Koliko je bilo teško zapravo kada si javna ličnost da nađeš partnera? Jako teško. Da mu veruješ i da on tebi veruje i da znaš da nije sa tobom zato što si ti Stefan Subotić. U stvari ja nikada nisam imao partnera naše nacionalnosti, nikada. Sve što se ikada desilo bilo je neko kratkotrajno upoznavanje, ali moje veze su uvek bile sa partnerima iz inostranstva, tako je moja i današnja veza i ja sam se pomirio sa tim da će to tako biti. Aha, nije tvoj partner odavde? Ne, moj partner je stranac. A kako su tvoji prihvatili to? Šta? Da imam partnere strance? Da. Moji roditelji su do te mere savremeni da... Pa dobro, znaš da ima onih roditelja koji prosto... Pa evo, ja mogu da kažem da svakom detetu i svakom roditelju da uputim ponaosob, znači prvo detetu da živi svoj život i da bira sebi skladnog partnera, a roditelju da se ne meša u izbor dečijeg partnera, odnosno u izbor partnera deteta, u izbor školovanja deteta, u izbor hobija deteta, u život svog deteta. Svaki roditelj, naravno, ja podržavam da svaki roditelj ima najlepšu želju i najlepšu viziju života svog deteta, ali ako se to dete ne uklapa u njihovu viziju, oni to moraju da poštuju. Niko nije ničije vlasništvo, pa ni ja svojih roditelja, a ni roditelji moje. A je li bilo situacija da ti roditelji u nekom momentu nešto nisu... Ne, zato što sam ja od malih nogu imao prosto svoj stav, ne. Igram se s barbikama, ne zanima me, ja hoću barbiku, neću što svi dečaci hoće. Ne. A kako je bilo u tom momentu kada tvoji drugari, vršnjaci, rodbina
vidi tebe tako drugačijeg od samog starta? Je to bilo možda... Kao detetu, ja to ništa nisam razumeo, prosto ja sam bio usklađen sa sobom, ali znate kako, kroz odrastanje, kada već formirate i neki ego identitet i kada se nekako sve to prosto ruši sa tim što ljudi traže zamerke, što se iščuđavaju, što vas gledaju popreko, što se ne uklapate u sve to. Naravno da onda u nekom trenutku to sve rezultira nekim problemima kroz prosto psihofizički razvoj. Ja sam sreća od uvek previše jaka ličnost, da prosto nekako sam uspeo da ishendlam to na svoj način, ali svaka podrška svakome ko imate, kako da kažem. Ko je tebi uvek bio najveća podrška pored porodice? Sestra. Moja sestra. Rođena sestra. Moja sestra je najveća podrška. Ona mi je baš ono, kako da kažem, vetar u leđa, neko koji dan danas radi sa mnom, neko ko mi drži leđa, ko je tu uvek uz mene i... Šta ti ona kaže? U kojim situacijama ti zamera da si nekad nešto preterao? Zamera mi jako, često svaki dan mi zamera, ali ne kaže mi, jer ja sam jako, opet kažem, dosta sam, neću reći teška osoba kada je u pitanju posao, kada je u pitanju komunikacija, ali imam tu neku dozu, kako da kažem, nije to svojeglavost može da bude, ali to da, kako da kažem... Nikom ne daš da ti se meša u posao? Ne dam, apsolutno. Nikom ne dam da mi se meša u posao, što mi je na neki način i odmoglo u mojoj karijeri, jer sam dosta ljudi i dosta šansi nekih i propustio, ali sve je dobro. Na kraju nekako sve dolazi, mi učimo lekcije i tu smo da učimo lekcije, tako sam ja sve svoje lekcije koje sam trebao naučio, koje nisam učio. Ima vremena. tako da eto, sve nekako ide u skladu sa... Da vidimo dalje. Da li se sećaš koju javnu ličnost si prvo šminkao? Kako sam prvo šminkao? Ne sjećam se. Ne. Bilo ih je jako puno. Na početku karijere sam šminkao manje više sve, ali ko je prvi bio... Dobro. Ne mogu da se setim. Šta je veća noćna mora za tebe? Loš puder ili ne blendirana senka? Oboje. Znači, ne... Oboje. Da šminkaš isključivo jednim proizvodom do kraja života, koji bi to bio? Brand, make-up brand ili kao... Proizvod. Pa da mogu da koristim jednu stvar, to bi bila, recimo, jedna te ista četka. Evo, jednom te istom četkom ja bih mogao da uradim apsolutno kompletan jedan make-up. Naravno, moralo bi čistiti tu četku od pudera, ali evo, jedna četka bi mi uradila ceo posao. Dobro. Da li si nekada namerno sabotirao nečiju šminku jer je bila naporna osoba? Ne. Nikada. Ali jesi nisam javljao kao na telefon? Ne, naravno da ukoliko mi se klijent prosto, opet kažem, da, pričali smo. Nešto ako ne odgovara, ako je neko zahtevan van nekih granica, naravno da ne. Dobro. Koji je najgori savjet za šminkanje koji si ikada čuo? Najgori savjet, konkretno savjet ne, ali najgora stvar koju mogu da čujem je od ljudi koji nemaju nikakve veze sa šminkom, a mešaju se tamo gde im. Prosto gde se ne razumeju i gde im nije mesto. Ja matematiku, recimo, nikad nisam bio kliker za matematiku i nikada me nije interesovalo to. Niti bih se javio nekom matematičaru ili fizičaru da pričam na njegovu temu. Tako da, eto, to bih pre rekao. Koliko zarađujem? Već smo pričali o tome. Mnogo. Ko ti je na blok listi? Sa javne scene. Sa javne scene? Pa sad ne znam koga sam blokirao. Nemam svi su mi tu negde. Ima ličnosti koje ne pratim, koje nisam zapratio, ali na bloku mi nije niko sa javne scene. Ali imam ovako na blok listi, baš sam neki dan gledao oko 2000 ljudi, ali to su ljudi koji... Negativni komentari, uvrede, ljudi koji ulaze u lični prostor, previše se mešaju, to nema dileme, to ide na blok i ostaje do daljnjeg. Ono što je sad dobra opcija, što je Instagram izmislio i hvala mu, je što kada vas neko sa lažnog profila, kada vam neko piše, vi kada ga blokirate, vi blokirate automatski sve profile koji su povezani sa tim. Da li si nekada otkazao šminkanje pred samo venčanje? Desila se jedna situacija prošle godine.
To nije bilo otkazivanje sa moje strane. Ja te zbog toga i pitam. Da, to je u stvari bilo nejavljanje osobe koja je trebala doći u adekvatno vreme. Znači, svaki moj klijent, svaka moja mlada, odnosno, ajde generalizovat ću, svaki moj klijent kada zakazuje termin ima dužnost potvrde svog termina. To je prosto, u tom periodu je tada bilo, jer tada nisam izdavao avansne, kako da kažem, nisam izdavao avans. Međutim, sada, posle tih situacija, avans sam odlučio da izdajem i tu je već druga priča. Znači, pojavi se klijent, pojavi, ne pojavi. Šta je bilo konkretno sa tom situacijom? Da se devojka nije javljala na telefon, imala je inostrani broj telefona, Nemačka. Mi nismo mogli doći do nje, a ona je bila u tom periodu od 10 dana kada je trebalo da se javi. I mi smo nju čekali. Devojka se nije javila i napravila je scenu kada je došla na dan šminkanja i kada nas nije zatekla. Dakle, to je jedna jedina situacija, jedna jedina mlada koja nije dobila šminku i koja nije... Žena ostade bez šminke za dan svadbe. Ostala je svojom krivicom. Ja ne kažem da to nije, da deo odgovornosti nije i moj, naravno, ali veći deo odgovornosti ipak bio njen, jer je dobila inpute šta treba da uradi od početka do kraja. Nejavljanje je za mene znak nedolaska. Zbog toga avans. Pametno. Dobro. I posljednje pitanje za kraj. Posljednje pitanje, kada si se oslobodio da pričaš o svom opredeljenju i kako je tvoja okolina reagovala, oslobodio sam se potpunim prihvatanjem svog života, potpunim prihvatanjem sebe i svog opredeljenja. I u skladu sa tim nemam potrebu puno ni da pričam više o tome. Ja svoj život i kao takav, odnosno u tom segmentu življenja živim. Ispunjen sam, sretan, imam najdivniju osobu u sebe i svima želim da budu tako voljeni i da tako vole. Baš smo lepo ovo za kraj, za sam kraj završili. Hvala ti puno što si izdvojio vreme da pričaš sa mnom. Nadam se da ti je bilo prijatno. Prelepo i hvala na pitanjima. Bilo je i škakljivi, bilo je i ovih pitanja, a bilo je i jednih i drugih pitanja, ali u svakom slučaju sve je ovo deo show biznisa. Tako je, ti to najbolje razumeš. Apsolutno. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Mi se družimo i sledeće srede, tačno u 19:30. Zapratite nas na našim društvenim mrežama, YouTube kanalu, čitajte naš portal hypetv.rs. A ukoliko imate talenat za muziku ili biste želeli da budete pevač, prijavite se za audiciju Hype zvezde koja traje do 1. marta. Gledali ste emisiju Karte na 100.